možda koje su neke najveće greške koje si ti pravio? Hoćeš da kažeš da ti nisi napravio nijednu glupu financijsku grešku zato što nisi imao dovoljno podataka, nego da je najveća greška pogrešno postavljanje financija. Ti kaže jednu stvar, a ti misliš da si ipak pametniji i radiš stvari na osjećaj. Problematika koja ima Srbija, ja mislim, jeste što nemamo globalni software za accounting. Nemamo, mislim, Stripe i povezano sa stranim bankama, dosta softvera nema povezanosti sa našim bankama, pa ti uvek moraš da napraviš neki sistem. Sad kao, je to problem ili prednost, zavisi kako gledaš. Da, dobro, ne. Ćao svima i dobrodošli u još jednu epizodu Balkan Garage kanala. Danas, pored mene je kolega Nikola, kao i uvek, u malo drugačijem izdanju, s obzirom da zbog jako puno posla nismo stigli da snimimo epizode, ali smo rešili da ne odustajemo i da, bez obzira na to što možda nismo u tradicionalnom setupu, nismo u tradicionalnom studiju, ćemo i dalje snimiti podcaste iz kancelarije, a danas pričamo o tome kako voditi financije firme. I ovo je neki kao sad uvodni, ja ću kažem kurs, ali kao uvodna diskusija o tome kako zapravo voditi financije firme i kako podesiti financije firme bez obzira da li imate pola miliona, milion, 2, 5 miliona prometa. Video sam svašta, da kažeš, tokom godina, da ljudi imaju jako ozbiljne firme, a da možda ne prate financije najbolje, jer kad imaš puno para možda i ne mora da pratiš financije na najbolji način, ali čim se desi neki problem može da nastane... Zavisi koliko je luksuz, ako imaš luksuz i dobre margine, onda kao nije mi toliko bitno. Kad radiš u nekom biznisu su ti jako uske margine, onda moraš da detaljnije mnogo vodiš i financije, naravno. Ko što si rekao, ovo je neki početak diskusije, mislim, jako široka tema, ali za početak bih htio da prođemo i ovo nekako smo se inspirisali ovom temom, jer smo i ti i ja dosta pričamo s ljudima i shvatili smo da zapravo većina ljudi ne vodi ovo na nekom, čak ni osnovnom nivou, a kamoli nekom naprednom. I onda smo hteli da prođemo onako šta je to što smo mi uveli, koje su to neke osnovne stvari koje su ti svakako bitne i sa druge strane kako sada uz AI optimizujemo ove stvari i kako sve to, da kažem, malo lakše i efikasnije u poslednjim nekim mesecima. Tako je, a mislim da smo čak i mi u našim uslugama do sada mislim da smo imali luksuza, jer skoro sam pričao sa jako dobrim drugom koji radi, mislim, koji drži mlekaru i njima su marže, ako se ne varam, oko 5%, i tu treba da budeš genije financija, ako pitaš mene, onako kao da radiš tako niske maržama, mislim, promet je jako veliki, ali opet marže su jako niske, tako da baš zbog toga mislim da svako treba da ima jako dobro znanje financija, da i ako slučajno dođe na tih marži od 5%, makar nije u minusu, makar nije mislim u minusu ili kao zavisi naravno i od industrije i da može da vodi firmu na najbolji način. Ali pre nego što dođemo dotle, ajde da vidimo možda koje su neke najveće greške koje si ti pravio vezano za financije u firmi i neke najveće greške koje si imao tokom godine. Može. Evo jedna stvar koja je onako ostala duboko i koju se trudim da sad ne radim opet, a to je da sam u startu pokušavao da pravim previše napredan sistem. I onda sam se uvek trudio da u nekim trenucima kada možda nismo bili ni toliko, da kažem, veliki, nismo imali toliko ljudi, toliko prometa, ja sam se trudio da imamo neki jako kompleksan sistem koji nas je zapravo usporavao i nije nudio neku vrednost. I onda je to bila jedna greška koja nas je dugo pratila, jer je taj ceo proces postao više komplikovan i više, da kažem, komplikacije nego rešenje za ono što je nam trebalo. Tako da za početak, ako nemaš ništa, nemoj se trudiš da praviš sve, nego kreni od jedne, dve stvari i reši, pa onda dodaj na to kad vidiš zapravo koji je neki realan flow i šta je ono što ima smisla konkretno za tebe, za tvoju firmu, za tvoje ljude i tako dalje. Hoćeš da kažeš da ti nisi napravio nijednu glupu financijsku grešku zato što nisi imao dovoljno podataka, nego da je najveća greška pogrešno postavljanje financija? Pa u startu, zašto je to najveća greška? Zato što onda ne razumeš ono što ti zapravo treba i onda gledaš neke stvari sporedne umesto da staviš fokus na ono što je najbitnije. Najveća greška, koliko god da ti je, pored toga greška, koliko god da imaš dobar sistem, je kada ne želiš da veruješ brojkama. I brojke ti kažu jednu stvar, a ti misliš da si ipak pametniji i radiš stvari na osjećaj. Aha, znači gut feeling, a su brojke bile previše dobre ili previše loše? Brojke su bile tačne. Dobro, tačne. A ja sam birao da ne verujem brojkama, nego svom nekom osjećaju. Tako da eto, to je neka posledica svega toga. I onda se vremenom verovatno učiš ili prilagodiš tome da zapravo brojke nikad ne lažu, naravno ako si napravio dobar sistem i ako su sve ovako lepo podaci se uvezali,
a sve ostalo je tvoje neki osjećaj. Sad kao ja bih voleo da su stvari bolje i da se brže reše, ali brojke ipak kažu nešto drugo. To mi je, ne znam, tačno jednom neko rekao da firma treba da ide po planu, iznad plana ili ispod plana. I kao sad da nema ide loše, dobro ili tako to, nego kao treba da ide po planu, iznad plana, ispod plana i na osnovu toga znaš da vodiš dobar biznis. Čim je onako kao mnogo dobro ili nešto možda potencijalno ne pratiš dobro metrike ili tako nešto firmi. Ili pratiš previše metrika. Ili pratiš previše. Zarobio u tim podacima i opet si nekako skrenuo fokus sa onih bitnih stvari. A šta je kod vas, šta je kod tebe bio najveći Pa to je možda neko greška? investiranje novca, kao što si ti rekao, kao na taj neki gut feeling, na taj osjećaj. Bez toga da zapravo to stavim na papir i da vidim koliko to donosi novca, koliko je benefit, koliko smo mi radili da zaradimo taj novac. Da tako neka investicija ima smisla, nema smisla, nego da ja jednostavno imam neki osjećaj da je to dobra investicija, napravim investiciju i onda vidimo da se baš ne izlazi baš lako iz toga, budemo neprofitabilni, ne razmislim dovoljno o rizicima, a to je sve ponovo zato što možda nisam gledao dovoljno daleko sa financijama. Uvijek vidim, ako od par meseci bude dobro, ja donesem odluku, možda čak da nekad to možda bude investicija u poslovni prostor, možda bude investicija u zaposlenog, možda bude investicija u smislu da unapredim nekog, zato što nisam dovoljno dobro video financije, da preishitreno donesem odluku zato što ima par meseci koji su dobri, a da ne gledam da potencijalno krajem godine mi tako nešto ne možemo da priuštimo i da brojevi krajem godine nisu tako dobri. A šta je, ajde da mi neki primjer, mislim, investirali ste tipa šta, to bilo neko novi ljudi, poslovno putovanje, kancelarija, nešto peto? Pa, na primjer, ajde kažeš, s neke strane gledano može da bude investiranje, može čak i neki new development, da, ne znam, imamo par meseci da imamo jako puno posla i mi nakon prvog meseca rešimo da zaposlimo još ljudi i kao prođe taj neki inicijalni kao skok posla, taj posao padne i mi vidimo da, ne znam, imamo 5 ljudi koji nemaju šta da rade narednih 6 meseci do godinu dana, koji su tu sede, ti si pod stresom, firma nije profitabilna koliko bih hteo da bude profitabilna i čekaš, kao sad da dobiješ neke poslove da bi mogao da zaposliš ljude, mislim da bi mogao da uposliš ljude na kraju dana. Tako da je to neka od problematika kad nemaš dovoljno brojeva i ti doneseš neku odluku zato što je ta odluka dobra za sad, a nije dobra dugoročno za tebe. A sad me interesuje kako bi ti da gledaš brojeve, da gledaš brojke i da imaš tačne brojke, kako bi ti to pomoglo u odluci, da li je vreme da se investira u ljude i u neko širenje tima? Pa definitivno, mislim, sada mi imamo, na primjer, ako kažeš, ako neki tim i bude profitabilan duže od, ne znam, mesec dana, 3 meseca u jednom slučaju, duže od kvartala, toliko, mi odlučujemo da zaposlimo osobu na 3 meseca koja će raditi tu, a onda nakon 3 meseca pravimo reviziju da li treba da je damo ugovor na još godinu dana posle toga. Pa je mnogo smislenije i mnogo lakše, na primjer, da kažeš, za osobu u prodaji, znamo da je cilj firme da, ne znam, dođe do, ne znam, 5 miliona, ako svaka osoba u prodaji održava oko 1 milion prometa firmi, ili kroz nove dilove ili kroz trenutne dilove, znamo da nam treba možda još jedna osoba u prodaji sledeće godine. I onda na osnovu toga, samo na osnovu brojeva, ako smo postigli KPI za prethodnu godinu, očekujemo da svaka osoba zatvori 1 milion, vidimo da na osnovu toga možemo da napredujemo dalje i da sve to ima smisla. To mi zvuči kao jedna posebna tema, kao kako zapravo radiš širenje tima i kako dovedeš neki novi talent. Ali da se vratimo na ovo, da kažem, financije u poslovanju. Kako vi vodite? Ajde, mislim da pre nego što uđemo u neke detalje, u kom ste ekosistemu, koje alate imaš, kako si uvezao sve to, jel se ti baviš time ili imaš neko ko ti, da kažem, pomaže u tom procesu? Pa mislim da jedna od problematika koja ima Srbija, ja mislim, jeste što nemamo globalni software za accounting, to je sad, mislim, generalno problem, ako možda postoji, mislim, kao ima samo one lokalne software koje knjigovođi koriste, koji Bog zna kako izgledaju i ne rade nešto jako dobar posao. Tako da to je jedna problematika, nemamo, mislim, Stripe i povezano sa stranim bankama, dosta softvera nema povezanosti sa našim bankama, pa ti uvek moraš da napraviš neki sistem. Sad kao je to problem ili prednost, zavisi kako gledaš. Da, dobro, nema uvidu sam problem sa te strane, ali kao na osnovu toga kao imamo sistem gde imamo naravno Google Sheet, kao stari, dobri pokazatelj, dosta stvari, gde imamo dosta financija projektovano u Google Sheetu. Imamo QuickBooks, za ljudi koji ne znaju, QuickBooks je američki alat za knjigovodstvo i bukvalno vodimo duplo knjigovodstvo, zato što sa stvarima koje dostavljamo knjigovođi,
ne možemo da vizualizujemo skoro ništa, nemamo API i ključeve koje možemo da povežemo na veštačku inteligenciju ili na bilo koji drugi alat. Pa na osnovu toga smo odlučili da jednostavno koristimo QuickBooks kao generalno suštinu cele firme, koja nam daje projekcije, koja nam daje promet, koja nam daje cash flow i tako sve te neke stvari. Da se novčani tok. Sad sam se ja malo uzbunio sa QuickBooksom. Da li QuickBooks na neki način vuče informacije iz srpskog poslovanja ili ti je to samo za američki entitet? Dajemo i srpsko poslovanje i američko poslovanje u QuickBooksu. Znači, QuickBooks ti je zapravo jedno centralizovano mesto gde imaš sve informacije. Ok, cool. Jeste, zato što, mislim, radimo dupli posao tehnički, kao zato što za Srbiju dajemo knjigovođi da radi, mislim, na knjigovodstvenom alatu koje ona ima, ali pored toga imamo i QuickBooks, baš zbog toga što nam on daje lakši način da vodimo fakture, daje nam lakši način da vizualizujemo, da imamo čartove, da vidimo ceo taj deo, da vidimo profit po zaposlenom, da vidimo profit po klijentu i sve te neke stvari. A jedina stvar koju radimo u Google Sheetu jeste cash flow, to je tok novca i projekcije za tok novca unapred, zato što u QuickBooksu ne možemo da projektujemo kada će neki klijent platiti i onda isto volimo da uporedimo, i to je ono što smo ti i ja pričali, da uporedimo kao koji je promet firme, šta smo isfaktorisali klijentima, a šta će zapravo da legne, zato što te stvari mogu da budu različite i vodimo jako strogu politiku toga kada će neki klijenti platiti, zato što kad pošaljemo fakturu, uglavnom se odmah i čujemo sa klijentom da vidimo kada će oni platiti i da možemo da projektujemo taj tok novca unutar kompanije. I jedna jako dobra stvar jeste da, na primjer, ne znam, nama je marža sa strane faktura oko 30% na mesečnom nivou, a sa strane cash flow-a, to je sa strane toka novca, nekih 23%, tako da imamo samo nekih 7% odstupanja od zapravo zatvaranja meseca, od poslednjih faktura, što ne znam da je dobro ili nije, mislim da je cool na kraju dana. Hoćeš možda da nam malo detaljnije, koja je razlika između toga, zašto se javlja ta razlika i zašto to generalno bitno? Pa bitno je zato što, ja sam to na teži način saznao, zato što uglavnom ti klijenti plaćaju kasnije. I šta sam ja dok sam kao vodio firmu, mislio sam da mi je najbolji mesec, zato što mi tad legne puno para. Naprimjer, ti imaš 3 meseca posla, svi klijenti kasne sa plaćanjem, ti se hvataš za glavu, ceo tim ti je prezauzet, a nemaš uopšte para. Onda dođe naredna 3 meseca, tim ti je poluprazan, a tebi legne brdo novca od prethodnih 3 meseca u tom kvartalu i ti misliš da je taj kvartal najbolji, a u suštini je najbolji. Onda se možda čak i opustiš sa strane prodaje, marketinga i tih nekih stvari, ne primaš dovoljno dobro kao posao koji treba da primiš, zato što ti zapravo nemaš posao, da si primio novac od prethodnog, meseca. Tako da i neka najveća razlika od toga jeste da kada ti radiš za klijenta, na kraju svakog meseca ti odradiš deo posla i treba da prikažeš fakturu za taj deo posla koji si odradio, a kada će klijent platiti je totalno nevezano i te dve stvari su jako bitne za bilo kakvo praćenje financije firme, čak i mislim siguran sam i ti za strane namještaja. Ako tebi stigne velika poručbenica, ti ćeš poslati fakturu klijentu, možda će on platiti u roku od, ne znam, i 90 dana, možda i kasnije, ko zna, mislim kako ljudi danas plaćaju. Sa te strane nekad i firme imaju politiku da plaćaju kasnije i ti ćeš 3 meseca prikazivati fakture, ne znam, možda 100.000 eura, a nećeš imati tok novca za tih 100.000 eura, nego će taj tok novca se prijaviti sledeći mesec. Zato imaš tu onu razliku, sad koristit ću malo anglicizme, ono što je sales uradio u toku godine, a šta je ono realno kada je leglo na tvoj račun, to je takođe razlika, ali dobro, sad smo malo šire. Dakle, ajde da se vratimo na to. Vi ste uniformisali sve podatke u QuickBooksu, vaše podatke odavde kako prebacujete na QuickBooks? Manualno možeš da. Znači... Uštavljamo nekog CSV-a, XML-a. Imamo trenutno finansijski tim koji isplaćuje plate, vodi financije, radi analitiku financije, tako to radi naplatu. I on mora svaki put kada legne novac na račun da ubaci u QuickBooks, mora svaki put kada bilo šta platimo donese u QuickBooks i na osnovu toga da dodajete neke manualne stvari. Ali nam to daje mnogo jasniju sliku poslovanja i čak je, mislim, i vrednije da ti imaš i nekog full time ako treba da dođe samo ubacuje podatke, nego da nemaš ništa. I baš zbog toga, mislim, je jako bitno gledati maržu i sa te strane, zato što ja sam nekad bio nerealan da sam očekivao možda i neku mnogo veću maržu na mesečnom nivou, iako je to možda nerealno zato što plaćanje uvek kasne, a ti isto eskaliraš tim
i onda uvijek imaš tu neko zakašnjenje realne marže sa strane toka novca u odnosu na to što si odradio, zato što si zaposlio ljude za posao koji će ti leći novac za 3 mjeseca i uvijek imaš tu malo razliku između ta dva. Između te dve stvari. U suštini šta je tebi bitno? Tebi je bitno da razumeš šta se ono desilo ranije, dakle neki istorijski deo, naravno ako si pratio. S druge strane ti je bitno da razumeš kakav ti je realno stanje u odnosu na projekciju, dakle to je ono što je u ovoj godini. I bitno ti je da razumeš projekciju, dakle šta je ono što očekuješ da se desi unapred, ne samo 3 meseca, već ono idealno možda i 2-3 godine, do godinu dana najčešće je taj neki forecasting deo koji se radi. Uglavnom 30 mjeseci nekih, tako nešto. Da. I sad šta je suština? Koliko ja čujem od tebe, dakle vi u QuickBooksu imate trenutno situaciju koja je danas, Google Sheet imate gde imate neki plan i onda radite poređenje te dve stvari, da li smo dobri u odnosu na plan ili nismo dobri u odnosu na plan. Imate prethodne podatke koje vam jasno kažu i koja je margina i koja je neki, da kažem, trend rasta. I takođe imate taj neki plan unapred koji gledate da stignete, da li smo dobri što se plana tiče ili nismo dobri što se plana tiče. Da, i to je ono što smo pričali, na primjer, da je kao zanimljivo da u taj plan mi stavljamo plan koji je realan, na osnovu ugovora koji imamo, a isto stavljamo plan na osnovu prodaje, zato što već imamo sve više i više ljudi koji nam se javljaju, znamo koliko nam je konverzija sa strane prodajnog tima i onda možemo da pravimo čak i projekciju na osnovu toga koliko posla je došlo do prodaje, kako će gledati kao neka projekcija zajedno sa tim, pa možda pratiš i mnogo realnije stvari na osnovu toga. Cool. Sad, to je jedan deo priče i to je, mislim, super organizacija. Šta je ono što ti QuickBooks zapravo daje? Koja je to vrednost koju si dobio zato što ti sve živi u QuickBooksu? Mislim, kao prva stvar jeste da ja volim da kažem da ako me neko pozove u 5 ujutru i pita me nešto za financije, ja mogu da otvorim laptop i da napravim report, da izbacim report i da mu u roku od par minuta dam. Druga zanimljiva stvar jeste što mi živimo u dobu veštačke inteligencije, a to jeste da možeš da povežeš QuickBooks na Claude i da me moj finansijski menadžer puno više voli od kada postoji Claude, da ne moram njega ništa da pitam, već da mogu da povežem QuickBooks na Claude i da pitam koliko je profitabilan taj projekat, da mi on to izbaci, da pravim neke planove, da pitam neka pitanja, da testiram neke stvari i da na osnovu toga vidim šta bi ja zapravo trebalo da menjam u firmi na osnovu toga. Ok, sad ono što sam čuo, recimo, ako tražiš izveštaje kakva je profitabilnost po projektu, to onda znači da moraš i po projektu da vodiš neke statistike, dakle ne da imaš neko izveštavanje. Dakle, nisu samo brojke u smislu nekog prihoda i u smislu nekog rashoda koji si imao ili planiranja istorijskih informacija, nego takođe u QuickBooksu ubacuješ po projektu koji su ljudi radili na projektu, koliko su vremena potrošili, to jest timesheetove neke, kako je prevod bio praćenje vremena, i onda na osnovu toga možeš dobiti informacije. Tako je, mislim, mi imamo u QuickBooksu isto imamo plate svi zaposleni, koliko su sati potrošili na tom projektu i onda na osnovu toga dolaziš do te neke realne profitabilnosti i tu isto možemo da uporedimo, sad ne znam, da li na našemu jeziku imamo net i gross, da li to postoji prevod za taj deo? Pa neto i bruto. Neto i bruto, to je generalno, mislim, neki termin koji smo osvojili, da. Pa moguće, ali kao gross je... Gross je bruto. Ne za platu, nego za profit. Tako je, bruto profit, neto profit. Dobro, okej. Ako kažem tako... Mislim da sam pravo, možda i nisam, ja sam skrozna, da. Sad će neko u komentarima da nam piše, ako kažemo kako se zove, kao gross... Nisam se školovao... Ja ću reći gross za svaki slučaj, pa tebi neka kažem u komentarima, dobro. Ali mislim isto jako dobro da uporedimo net profit i gross profit. I to je za ljudi koji ne znaju, mislim da uporedimo koliko nam je profitabilnost firme, gledano na osnovu toga ljudi koji su uključeni u isporuku proizvoda i sve i mogući alati koji su potrebni, možda i kontraktori koji su potrebni da isporuče proizvod. I ja to neko gledam da mi budemo, ne znam, negde 50 do 60% profitabilni. Ajde samo da dodamo, znači šta je, kako, ako gledaš neku hijerarhiju, šta bi imao bi neki gross profit, onda bi ispod toga imao operativne troškove, imao bi investicione troškove ili ti capex i imao bi, sad ne znam koji je prevod COGS, to kod vas nije toliko jak slučaj, pa onda na kraju net profit. Znači kad od grossa oduzmeš sve ovo ispod, dobiješ zapravo net. I kada od neta uzmeš na kraju profit, to jest porez na profit koji si platio ili dividendu, onda bi dobio neku novu brojku. Što je jako dobro da svako ode i pogleda par YouTube klipova vezano za to. Mislim da ne prikazujemo mi sad zato što je malo teže da se prikaže, ali zbog čega je isto bitna razlika između net i gross profita, zbog toga što ako imate veći gross profit, omogućava da ulažete na tu firmu. I gde ja vidim dosta ljudi greše, možda čak imaju možda neku uslužnu firmu ili bilo šta, koji je došla negde možda do pola miliona prometa, ima 50% gross profita
i nikada se ne odluče da ulože nazad u firmu time što će smanjiti taj gross profit na neku 30% maržu, time što će možda ulagati da li u opremu, da li možda u neke mašine, možda u ljude i sve slično tome, možda u sale, u prodaju, možda u marketing. Osjećam se kao, ja sam se vratila, kako se zove New York, radila sam tamo sales, prodaju, ali zbog toga je jako bitno da uporediš ta dva i da vidiš da li ti uopšte imaš lufta da ulažeš dalje u firmu sa tim nekim pozicijama koje ti zapravo ne donose novac. Jer ako ti nisi dovoljno profitabilan sa bruto strane, ne možeš na neto stranu da dobiješ nešto. Samo će završiti sa neprofitabilnom firmom ako ulažeš previše. Pa onda na to kako zapravo vodiš cash flow ili tok novca kad si uzeo neki kredit ili imaš neke druge ili si preneo nešto iz prošle godine, pa kako onda to utiče na tvoj neki plan, ali pričat ćemo o tome. Da. I da se vratim ovo, mislim što je jako bitno isto što se tiče ovo kako pratimo fakture, kako pratimo tok novca. Isto je jako bitno da, na primjer, kada imaš neka velika plaćanja, često ti dela da je taj isto, na primjer, da je taj kvartal dobar. A šta mi radimo, jeste da, na primjer, ako isporučujemo fakture, da mi, iako klijent plati unapred, da mi zapravo isporučujemo fakture kada zapravo radimo taj posao, da promet firme bude ujednačen, a da cash flow možda potencijalno ide ovako gore dole, zato što je neki klijent platio napred, neki klijent platio godinu dana napred, pa si ti imao jako veliki iznos novca koji ti deluje da si ti taj mesec super, a zapravo tvoj tim nije imao što da radi, pa je ono to je sve. To je ono šta je sales versus cash flow. Da. Zapravo. Cool, sad, ajde jedan drugi ugao da dam možda, pošto ja sam ranije radio nešto slično, dok smo opet u agenciji koja je izvozila svoje usluge na američko tržište pretežno i onda u tom slučaju je malo drugačije vođenje, da kažem, svih finansijskih knjiga i tako dalje. Mi smo se više igrali u Zero nego QuickBooks, ali sad sam potpuno izbacio zato što mi nema smisla jer sve to mogu da dobijem u spreadsheetu plus AI neki dashboard koji vrlo dobro radi sve to i nemam taj manualni korak, da kažem, prebacivanje. Sad, ajde onako da idemo redom. Mi živimo kompletno u Google ekosistemu i tu smo naravno uz Sheets i sve ove ostale informacije, primarno Sheet za vođenje financija. Šta smo napravili? Kod nas ima mnogo više, ili da kažemo u slučaju u nekoj usluzi da imaš mnogo više plaćanja kroz gotovinu, ti onda tu gotovinu moraš da pratiš. Tako da mi sad imamo praćenje sa dve strane. Jedna strana je šta se desilo iz ugla gotovine, a druga strana je šta se desilo sa ovih izvoda koji si dobio od tvoje banke ili od nekoliko banaka ako imaš više ugla. Dobro, to priča za format ili kako? Pričam generalno, konkretno to jeste primjer iz formata, ali sam to implementirao na više mesta ovako što sam pomagao ljudima, jer to jeste taj neki osnovni deo šta moraš da pratiš da bi zapravo mogao da imaš neke informacije i da između ostalog dođeš do tog početnog nivoa, da imaš istorijske podatke, a onda kasnije da praviš neku analizu ili projekciju na osnovu toga. Jer najčešće ljudi šta imaju dobiju od knjigovođe onaj deo na kraju i ti sad vidiš neke brojke, šta je tu, koliko je tačno, otprilike imamo neke brojeve, ali nemamo nikad tačno. Sad, pored toga imamo praćenje samih ljudskih resursa, bi tako bilo, dakle, koje ljudi imamo, koje su njihove plate, koje bonusi imaju, koje dodatne neke stvari oko zdravstvenog osiguranja i tako dalje, da li su imali neke pozajmice u firmi, dakle sve to u jednom dokumentu, pa opet po nekim mesecima onako horizontalno da imamo neki overview svega toga. Vratit ću se na ovaj prvi dokument, to je primarno i kako smo uz AI optimizovali potpuno ceo taj proces. Dakle, ovaj deo oko gotovine je svakako ručni i to nema šanse. Mislim, neko mora da kaže koliko je para potrošio ili koliko para primio, da li avans, faktura ili šta god. Tako da je to praćenje ostalo potpuno manualno. Mi smo sad tu implementirali, čak ja sam nekad ranije pominjao onaj troško, zato što bukvalno se svede kao da vodiš svoje račune. Suštinski samo moram da znam koji je protok bio, znam da je to gotovina. Sa druge strane, sve izvode iz banke koji stignu, ja sam napravio u Cloud-u konkretno ceo jedan skill, gde on tačno zna da čita, tačno zna kako radi kategorizaciju svega toga, kako radi podkategorisanje svega toga i vrlo dobro radi, jeste malo sporiji, troši kredite, sve ok, ali vrlo dobro radi. Znači, zamenio mi je potpuno taj pešački deo. Tako da ja sada direktno iz maila šaljem Cloud-u kroz automatizaciju jednom mesečno, ajde sad smo to stavili malo duže da traje, dakle jednom u 3, jednom u 4 meseca. On radi obrađivanje tih podataka, nije 100% tačan, definitivno, ali je na nekih 90-95%. Moraš da prođeš to, ali prilično je blizu. Radi mi kategorizaciju toga i pritom
jednom kvartalno mi vuče informacije tipa da li sam u redu sa planom, koliko sam daleko od plana i pravim ceo taj tok novca, to je cash flow, da vidim šta se sve desilo u tom periodu. To su i 3 neke stvari koje su ti najbitnije za početak. Vrlo, vrlo jednostavno. Dakle, da imaš jednu listu svih transakcija koja se desila, da li kroz gotovinu ili kroz neke bankarske izvode, da vidiš sve to, da imaš jasne kategorije, da razumeš gde trošiš novac, a sa druge strane kako ti je ušao novac, koji su prihodi odakle, da li su projekti, kojeg tipa projekti i tako dalje. A onda za sve to da imaš neku analitiku, dakle neko izveštavanje, da razumeš u svakom mesecu šta se desilo, da li nam je mesec bio pozitivan, negativan, šta očekujemo od uplata i tako dalje, šta je bilo avansno, šta si unapred naplatio, da imaš jasnu sliku šta se stvarno desilo u svakom mesecu. Eto, to je onako za početak neka informacija. I možda najbitnija stvar jeste da ja imam par metrika koje pratim na nedeljnom nivou, da bi ti dalje bio osvešćen o financijama. Kao mnogo je lako da ti postaneš jako zauzet i da vidiš da su financije dobre sad i da to isključiš iz glave i da prođe 3 meseca da ti skroz zaboraviš o tome. I ja sam zbog toga napravio u Google Sheetu, mislim ja imam sreću da meni financije reportuju taj deo, ali da ja svakog petka dobijem novu projekciju koja mi kaže koliko smo projektovani sa strane, mislim, prometa do kraja godine, koliko nam je projektovano EBITDA do kraja godine, koliko nam je tu marža, koliko smo projektovani sa strane cash flow do kraja godine, koliko nam je tu EBITDA i koliko smo projektovani za kvartal i koliko nam je tu EBITDA, ponovo upoređujem revenue i mislim cash flow. I onda ja svakog petka mogu da vidim ako svake nedelje najmo to ide na gore i ako to ide sve polako u nekom dobrom pravcu, ja sam fuzano super, radimo dobro posao i to je to. Ako krene da padne, ako marža krene se smanjuje, ja znam da zakažem sastanak sa financijama i kažem ok, ja mogu ti pomognem nekako, odakle dolazi problem. To je opet malo naprednije, ali da kažem onako za početak, pre svega je bitno da razumeš šta ti ide u operativne troškove, šta ide u investicije ili u capex, a šta je COGS, naravno kad imaš neki biznis koji ima puno, da kažem, rada sa sirovinama i tako dalje, tebi je jako bitan COGS, tako da na osnovu COGS-a možda znaš tačno koliko te košta, ne znam, jedna olovka, jedan uređaj ili proizvodnja bilo kog proizvoda, nameštaja recimo. I na osnovu toga možeš da radiš planiranje. Sad, kako radiš planiranje i zašto ti je bitno? Ti hoćeš da na osnovu istorijskih informacija praviš plan gde trebamo da budemo od 12 meseci kasnije, za svaki mesec. A onda tipično imaš nešto što, kako mi to delimo, to je ono projected, projektovano i stvarno, 2 kolone za svaki mesec, gde jedino što upisujemo unapred je ono što je projekcija, šta očekujemo da se desi u tom mesecu, tako da zbog toga guramo sales, marketing i ostale stvari, a sa druge strane imamo vrlo jasno vođenje šta je ono što se zaista desilo u tom mesecu, gde vrlo jasno možemo da vidimo, ok, mi smo projektovali svi zajedno, to je nešto oko čega smo se dogovorili, šta se ovde desilo, možda smo super, možda smo tačno on track, a možda smo ispod. I onda nam to daje onako jak signal na vreme, jednomesečno minimum, da li to ide u dobrom smeru ili ne. A čak i s druge strane motivaciju, zato što je jako dobro da ako imaš neki plan i čak si, što smo rekli, iznad plana, dobiješ neki osjećaj, ok, radimo bolje nego što sam planirao, radimo gore nego što sam planirao, ili možda si bio previše ambiciozan pa treba da promeniš planove samo da budu realniji, da onda na osnovu toga možeš da planiraš dalje poslovanje i da znaš šta radiš tačno. Jeste. A onda imaš, recimo, ljudi se često brinu oko toga, ok, ali ja imam investicije, mislim, ta investicija ti ostaje, to su aseti tvoje firme, koje takođe imaju neku vrednost, naravno, amortizuju se posle nekog vremena, zavisi koji tip investicije. Ali investicije ljudi, tako da, amortizuju se na zaniku. Dobro, mislim, imaš stolice, monitore, automobile, ne znam šta je još tako da to je takođe neka vrednost koja se diže. U našem slučaju imaš mašine koje su jako skupe, mislim, to stoji, ajde sad je dobro zato što u ovom periodu nekako sve cene skaču gore, pa samim tim ti drži tu ukupnu vrednost. Ali eto, to su neke, da kažem, osnove, mislim da je jako bitno da prođemo kroz neki template, to možda bude jedna od epizoda gde imamo neki screen share sa Google Sheetom ili slično i da vidimo tačno na jednom primjeru kako izgledaju te informacije, kako ubacujemo informacije, kako se radi procesuiranje informacija i šta radiš sa tim informacijama na kraju. Mislim, mnogo jednostavno dobiješ neke informacije, ali kako čitaš te informacije, dakle šta te brojke tebi kažu na kraju dana i kako ih razumeš. Vrlo lako brojku možemo da vidimo iz 2-3 ugla drugačije, ja imam jednu želju, ti imaš drugu, ali istina je nešto drugačije. Možemo možda neki kao
ne kurs, ali nećemo kurs da prodajemo, nego kao sad da snimimo neku edukaciju, mislim, koja će biti besplatna za YouTube, da prođemo kroz Google Sheet i da prođemo na praktičnom načinu da možemo ljudima da, kako Jablane možda, kroz moj setup financija možda ćemo samo da blogamo brojeva, tako nešto, kroz tvoji da vidimo kako to mogu koristiti. I meni je, glavna stvar za mene je kako da to optimizujemo, dakle sad uz AI i sve ove stvari, zaista želim da što manje ljudi imam u timu koji se bave tim, ranije si morao da imaš ceo finansijski tim, pa neko se bavi samo unosem, neko čita ove izvode, pa ručno kuca tamo, pa se pravi greška i tako dalje. To sad apsolutno može da se automatizuje, a na kraju si dobije mnogo veću vrednost i bržu nego ranije, da kažem, kad se to Da, naravno. Tako da. Ako imate još neke specifične pitanja za financije, za specifičnu epizodu, stavite komentar dole i vidimo se u sledećoj epizodi Balkan Garaža. Vidimo se ljudi, ćao!